Dakle, samo bih dodao nešto o čemu su, mislim, i gospodin Nestorović govorio i nešto o čemu je gospodin Petrović želeo da kaže nekoliko reči. Dakle, molim samo ljude, sve pacijente koji dođu, da prime pomoć. Ja ne znam kako je to pravo ili nema pravo neko, ali ako nam pacijent dođe, pa su onda rekli da je to iz verskih razloga, da li pripadaju Jehovinim svedocima ili nekom drugom, jedan pacijent nije želeo da nam uzme antibiotike. Mi smo se uplašili, dakle, drugi, neće krv, neće antibiotike. Dakle, ja ih molim, ljudi, dajte nam šansu da vas izlečimo, dajte nam priliku da vam pomognemo. Ako nećete da primite antibiotike, kako to da uradimo? Samo molim sve ljude da budu odgovorni da prime podršku lekara. Lekari su ti koji najbolje znaju. I još jedan put, ja sam ovim ljudima ovde beskrajno zahvalan, kao i svim divnim ljudima ovde iz batuta svih naših institucija koji se bore za zdravlje naših ljudi neumorno 24 sata. Vi kažete, svako jutro u 8 objavite jednu informaciju, uveče objavite drugu. Pa kažete, povećao se broj tokom... Neko je radio cele noći. Neki ljudi su cele noći radili i brinuli o zdravlju ljudi. Neki ljudi ne spavaju, boreći se za živote ljudi. I boreći se za to da ih izleče što pre, da ih izleče što je moguće brže. Dakle, samo molim za to malo poštovanja prema tim ljudima. A najsmešnije mi je, nemojte da se naljutite na mene, ko Boga vas molim, kad vidim da bi neki novinari kojima nije struka zdravstva, ja razumem da to dođe Ana Stamenković pa da tog tipa nešto kaže koja 30 godina prati zdravstvo. Novinari koji su, samo politički novinari, dođu po biovirusologiji da pričaju sa profesorom Nestorovićem. I onda izazovete smeh kod svih stručnih ljudi. On ne zna, ali vi znate bolje od njega. Pošto je glup profesor Nestorović, a vi ste pametni. I razni drugi politički napad. Jel vi stvarno mislite da je to moguće? Jel vi stvarno mislite da je to tako? Vi stvarno mislite da znate bolje od njega virusologiju? Pa mi smo imali sad stav nas, pet političara, koji smo svi bili negde za to, najlakše nam je da zatvorimo škole i vrtiće. Svi ovi ljudi jedinstven stav su imali. Potpuno je besmisleno, samo time sebi štetu. Ne samo da nije dobro, već je pogrešno da zatvaramo škole. I zbog toga što bismo imali unuke da provode mnogo više vremena u kućama sa dekama i bakama i tako dalje. A bolje je da manje vremena provode sa njima. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, samo molim ljude još jednom da dobro razumeju da je struka ta, da su najbolji lekari koji su nas proveli kroz najteže godine, na uspešan način i uz mnogo iskustva. Danas je naš zdravstveni sistem neuporedivo bolji nego pre nekoliko godina. Mi pre nekoliko godina nismo bili na evropskoj mapi uopšte. Mi smo danas uspešni i zdravstveni sistem imamo 9 zemalja Evropske unije. Ja bih rekao od 15, ali nije važno. Neka sam ja glupa, oni pametni. Pa ćemo da vidimo po rezultatima kriznim. Ali zvanično smo bolji od 9 zemalja Evropske unije, što nikad ranije nismo bili. I pokažite veru u naše lekare, u naše medicinsko osoblje i u mere koje oni pripremaju. Mi ćemo da se držimo njihovog stručnog mišljenja, a ne onoga što bi nama političarima odgovaralo, što bi nam se sviđalo i što bismo mogli lakše da prodamo nekome u javnosti. Ne interesuje me to, interesuje me šta kažu stručnjaci, šta kažu oni koji rešavaju te probleme, oni koji se time bave. Poštovat ćemo reč struke, a ne reč politike. Izvolite. Hvala, predsjedniče. Izvolite, agencija Tanjug Miro, izvoli. Dakle, zabranjena su javna okupljanja na zatvorenom, a da li ćete odložiti održavanje izbora ukoliko bude bilo potrebe? I spomenuli ste kontingent opreme koji će stići od Svetske zdravstvene organizacije. Dakle, još jednom, imamo li dovoljno potrebne opreme za zdravstvene radnike? Hvala. Pa ja ću u narednim danima svakako razgovarati i sa predstavnicima stranaka koji učestvuju na izborima. Svakoga ću pozvati u najmanju ruku telefonom da se organizuje što je moguće više debata na svim televizijama, bar do aprila mesecu. U aprilu mesecu da svi pojačamo kampanje na otvorenom. Dakle, na otvorenom je dozvoljeno i sad. Ja sam rekao samo u ime stranke koju vodim da mi nećemo držati do 1. aprila. Ni na otvorenom. Ni zatvorenom, ni otvorenom prostoru. A na otvorenom možete držati. Niko neće da zabranjuje bilo kakve proteste na otvorenom. Samo je važno da molim ljude da peru ruke. Da nam neko ne bi rekao kako nas je oslobodio velikog pritiska od 300-400 ljudi. Slobodno ljudi, pritiskajte, nastavite sa tim.
Nema tu ozbiljnih problema. Ja sam pitao 10 puta lekare, to na otvorenom nije problem, oni kažu nije problem na otvorenom. Problem su zatvorene prostorije, to valjda zbog tog vazduha koji cirkuliše i tako dalje, na otvorenom tih problema nema. Pošto je respiratorna bolest. Toliko sam naučio od njih, a nisam stručan. Što se tiče izbora, ako budemo imali mnogo težu situaciju, onda se zna kao je ustavno ovlašćenje i kako će to da ide, ali ja to sada ne vidim. Ispremamo se za izbore 26. aprila. Ali i ako dođe do pomeranja, doći do pomeranja od 2 nedelje ili 3 nedelje, svakako ne nekog novog ciklusa, nećemo da ni podaštavamo rad i trud onih političkih stranaka koji su već prikupljale potpise, učestvuju u izbornoj kampanji, bore se i tako dalje, ali mislim da sa svima njima možemo da postignemo tu vrstu džentlmenskog dogovora da se odgovorno ponašamo prema svojim građanima. Postoje oni s kojima ne možete i to ni ne pokušavajte i na to morate da naviknete, tako da to je to. Druga stvar je, ne zaboravite, ja sam kroz ovo prolazio sam kroz hiljade mrtvih u Obrenovcu, priče kroz to da spaljujemo ljude u visokim pećima u Lazarevcu, iako nemamo visoke peće u Lazarevcu, raznih ludosti sam se ja naslušao, nije mi ovo prvi put u životu. Znate, kad učestvujete u vođenju zemlje gotovo 8 godina, 7,5 godina, i pri tome prođete kroz užasnu finansijsku krizu, zemlja vam je pred bankrotstvom zbog načina upravljanja u prethodnom periodu, prođete kroz onakve stravične poplave koje jednom u 100 ili 200 godina možete da vidite, dakle, kad prođete kroz sve te krize, pogledajte danas, imamo migrantsku krizu i posebne mere donosimo za migrante, dakle, svi koji uđe, svaki koji stupi na teritoriju Republike Srbije, ide u karantinu Preševu prvo, pa tek onda može dalje, dok ne donesemo odluku da zatvorimo granicu. Dakle, da znate da smo i o tome brinuli i o tome vodili računa i tekako. Dakle, imate migrantsku krizu, imate krizu oko nafte, koja će drastično da smanjuje bruto domaći proizvod. Pogledajte kako se kurs pomera u Rusiji, kakvu štetu je Rusiji to nanelo, i Americi takođe, koja mora da interveniše i reakcijama Feda i dodatnim štampanjem i svega drugog. Dakle, imate, dakle, migrantska kriza, nafta, imate koronavirus koji drma svetom, dakle, mi imamo naše regionalne probleme u odnosima sa Prištinom, sa svim drugim, dakle, i sve to treba da držite pod kontrolom, da čuvate mir, da čuvate stabilnost i da se koncentrišete na to da vam zemlja ekonomski napreduje. I kao što vidite, uspevamo. Uspevamo zato što radimo vredno, zato što se borimo i zato što većina naroda dobro razume šta je to što činimo. Ali ljudi moraju da razumeju kompleksnost, složenost situacije sa kojom se suočavamo. Izvolite. Da. Izvolite, N1, Vanja. Da, dobar dan, Vanja Đurić, N1. Koje mere preduzima Srbija ako se proglasi pandemija i za predstavnike zdravstvenih institucija? Vanja, ali mogu samo da vas zamolim da kada predsjednik završi, da vi ostanete slobodno sa predstavnicima zdravstvenih institucija, da onda možete da razgovarate sa njim. Naravno, hvala. Hvala. Samo mi ponovite, molim vas. Kažem, koje mere preduzima Srbija u slučaju proglašenja pandemije? Pa mi smo vam već rekli, mi ćemo na nedeljnom nivou da imamo ovakve sastanke, ako bude potrebno imat ćemo na dnevnom nivou ovakve sastanke. I reagovat ćemo u skladu sa tim. Samo vi morate da razumete jednu stvar, jer sam ja to naučio od lekara danas. Evo, strašno se sekiraju Gojković i Lončar kada tako nešto čuju, a ja mislim da ste postavili dobro pitanje. Dakle, za nas je važno, i važno je da ljudi znaju, ne možete vi unapred da donosite mere i da kažete idemo svi u izolaciju. To je katastrofa za zemlju. A tek ćemo da vidimo kakve će rezultate da da na nekom drugom mestu. Nije to što ste nešto uradili unapred pa ste vi nešto sprečili. Ne, vi morate u pravom trenutku da reagujete pravom merom. Dakle, možda ćemo mi za 3 nedelje da zabranimo odlazak u školu iz nekih drugih razloga. A sada bi bila katastrofa da to uradimo. Ne samo preuranjeno, nego bi bilo pogrešno, ako sam vas ja dobro razumeo. Tako, profesor Kohn? Evo, kao što vidite, svi kažu da. To ti ljudi kažu. A mi smo političari, nas je 5 od 5, koliko je bilo na sastanku, bilo za to da zaustavimo školu. I poslušali smo lekare. Samo smo rekli, vi ste ti koji ste mnogo pametniji od nas i bolji. Ja mislim da je to fair odnos.
Jel ovi ljudi znaju to bolje od nas? Pa moj posao je bio, ja sam zato srećan. Što doktor Nestorović kaže? Pa ovde većina ljudi, ja i ne znam ko za koga glasa, niti me to interesuje. Ali većinu ljudi sam prvi put video u životu upoznao, ali sam tražio najbolje u Srbiji. Tražio sam najbolje u Srbiji zato što je ovo nešto sa čime se Srbija suočava. I na kraju da ja moram da osjećam potrebu da štitim nekog od lekara kome neki političar soli pamet šta je virusologija. A on nema pojma šta to znači. On pojma nema ni šta znači politički sistem, a kamoli virusologija. Ali će da soli pamet Nestoroviću, Pelemišu, Petroviću ili ne znam kome. Tako da mi ćemo mere polako da donosimo kako se stvari budu događale. Videli ste jedan govor koji je u činjenicama dramatičan, ali prilično hladan, kancelarke Merkel. I sa njom želim da se konsultujem. Ono je reklo, može da nam se desi 60-70% nacije bude zaraženo, pa šta sad, ništa strašno. Imamo dovoljno bolnice, imamo dovoljno svega, nije to nešto zbog čega je potrebno paniku do nekog nivoa dizati. Dakle, ono što je za nas važno, to je da mi opremimo i bit će problema, bit će nam umorni zdravstveni radnici. Ti ljudi rade danas 24 sata. To je pakao za njih i zato im se beskrajno zahvaljujem. Biće nam umorni ljudi. One 24 sata moraju da rade. Dok imamo ljude koji razmišljaju kako će da uzmu 200 bočica alkohola i 300 asepsola, po apotekama ti ljudi ne mogu da spavaju noćima, moraju da se bore za živote i zdravlje svih drugih ljudi. A šta da radite? To je uvek bilo. Pitajte profesora Pelemiša koliko je bilo onih koji su bežali iz bolnice u vreme variole vere. Ali je bilo i onaka koji su neke ljude počeli da leče i koji su se borili sa najteže obolelima. I ti junaci uđu u istoriju. A ove svi brzo zaborave. Tako da mi sve smo do sada, ja mislim, dobro radili. Odnosno, nema ljudi da su nezadovoljni bilo kojom odlukom koja je doneta, naprotiv. I načinom prijema pacijenata. Imali smo mnogo muka sa prvim pacijentom. Nisam hteo da kažem koliko smo se plašili, ali su uspeli naši ljudi u Kliničkom centru Vojvodine. Ja im čestitam na tome da tog pacijenta izvuku iz teške situacije, skinut je sa respiratora. Danas imaćemo mrtvih svakako. Dakle, mi je to nešto što voleo bih da izbegnemo, ali imali smo 137 mrtvih u vreme, ja bih opet rekao ptičjeg, ono je svinjski grip 2009. godine. Imali smo prethodnih dana mnogo smrti prouzrokovani sezonskim gripom. Dakle, molim ljude da na to obrate pažnju. Da obrate pažnju na sezonski grip, na taj svinjski grip. Za to postoji lek, to je Tamiflu, dakle, samo da uzmu lek na vreme. Samo da uzmu lek na vreme, više nam je ljudi iskidao taj grip nego što će korona. Samo da to ljudi imaju u vidu. Eto, izvolite ako imate još neko pitanje. Izvolite. Gordana Uzelac, televizija Pink, oci, izvoli. Ajde pa da privodimo kraju, molim vas, i da ove ljude ostavimo da mogu stručno da odgovore. Predsjedniče, pomenuli ste da je država slušala struku i da su odluku o svemu ovome donosili najstručniji ljudi. Rekli ste šta mislite o tome, a šta kažete na to kada pojedini vaši politički protivnici i mediji govore zapravo da država nije spremna za koronavirus? Kakav je vaš odgovor na to? I moje drugo pitanje negde ima i veze sa tim prvim. Ne znam da li ste videli savete koje Savez za Srbiju daje, kako država treba da se ponaša u ovim trenucima. Krive vas i za koronavirus, ali to su isti oni ljudi o kojima ste možda malo pre i vi govorili, koji su ćutali pre nekoliko godina, 2009. i 2010. kada je od gripa smrtnost bila oko 200 ljudi, odnosno 137. Hvala. Da, nešto kažem. Prošli put sam imao kijavicu, a sad sam se samo zagrcao, da ne brinete, nije korona. Znam ja da bi se mnogi obradovali, ali neće gromo koprive, što bi rekao naš narod. I onima koji sole pamet, inače oko ajpaka nisam hteo ni da odgovaram, sramota me bilo. Nisak im od onih ljudi, niti sam bio u kontaktu, niti bilo šta, sem sa 7 ljudi ukupno, jer je mene Secret Service doveo na zadnja vrata, ušao, izašao i to sve. Samo da to ljudi imaju u vidu, ali
ne vredi ljudima da objašnjavate koji su zlonamerni i koji ne znaju šta bi drugo sa sobom, osim da nekoga mrze. Ne želim da govorim o tome, posebno ne na ovakvom skupu. Želim da svi građani Srbije se ujedine, važno nam je da pokažemo jedinstvo. Ne zanimaju me političke razlike kada je Srbija napadnuta virusom, kada je Srbija napadnuta u nekom drugom smislu spolja, neću o tome ni da govorim. Oni, čini mi se, mnogo više govore o sebi. Kada ste vi političar ili mediji koji sebi dajete za pravo da bolje poznajete virusologiju nego profesor Nestorović, onda ste mnogo više rekli o sebi nego o njemu i nego o svima nama. Mi smo uradili sve što smo mogli, naši ljudi se bore, i ljudi iz Ministarstva zdravlja, i ljudi iz pokrajinskog sekretarijata, ljudi rade danonoćno, radit će još vrednije, neće posustajati, a oni koji bi da dobacuju, da kibicuju i da dobacuju i da su uvek pametni, a jedino za čim i zbog čega uopšte brinu, jesu samo oni i niko i ništa više, kao što je uvek bio i slučaj, tako da mogu to i da nastave. Ljudi na kraju uvek to umeju na najbolji i najpravičniji mogući način da ocene. Šta je bilo još jedno pitanje? Dobro, pustite vi savete, sve stručnjaci. Evo, imamo sve ljude koji su zaista najstručniji u našoj zemlji i oni svoj posao obavljaju odlično, a ja sam siguran da ti ljudi mnogo bolje znaju od profesora Kona i od svih ovih ovde. Ovi ljudi ovde ništa ne znaju, a ti političari znaju sve najbolje, tako da onaj kome se slušaju političari, neka slušaju njih, a ja molim narod da sluša lekare. To je ono što je mnogo važnije. Svakoga dana će vam se lekari obraćati, svakoga dana u 18 sati, da ljudi mogu da se umire, da vam daju savete, da vam pokažu sve što je potrebno, gde da se javite, kome da se javite, kako ćemo da rešavamo probleme, na koji način, dakle, sa novim izveštajima, da imate živu reč njihovu, da čujete svakoga dana u 18 sati, dakle, i to je ono što mi možemo da uradimo. Mislimo da je veoma važno da izveštavamo, kao što vidite, na pravičan način. Mi čak radimo testove tamo gde ne bismo imali ni obavezu da radimo testove, drugačije su shvatanja nekih ljudi, ali imamo dovoljno tih reagensa, ako se to tako zove, tako da imamo dovoljno testova, možemo to da sebi priuštimo i dobro je da to uradimo, tako da sve što se moglo uraditi, mi smo napravili. Sada nam da vidimo kako ekonomiju da zaštitimo i kako da što manje uplašimo strane investitore od dolaska u našu zemlju. Pri tome ne zaboravite da mi i dalje imamo takse na našu robu za Prištinu nametnute i sa svim ovim problemima o kojima sam govorio, od migrantske krize do svega drugog. Kada sve to spojite, a u Nemačkoj me ne očekuju laki razgovori ni po pitanju Kosova i Metohije, onda vam je jasno ukoliko smo u komplikovanoj situaciji, zato nam je jedinstvo potrebnije neko ikada. Još jednom, hvala našim junacima, našim lekarima, medicinskom osoblju u celini, sestrama, dakle, svim ljudima koji brinu o bolesnima i hvala vama na pažnji, hvala na dobroj nameri i potpuno sam siguran da će, kao i uvek, Srbija pobediti. Živela Srbija. Hvala, predsjedniče. Dragi kolege, ukoliko imate želju da uzmete izjave od profesora i doktora koji su danas govorili, slobodno ostanite nakon ovoga i oni će vam biti dostupni. Hvala vam.